Ćao svima ljudi i dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Napokon sam tu, ležala sam 5 dana u krevetu, nisam se mrdala, toliko sam bila bolesna. I kao što možete da primetite i po mom glasu, ja vam se stvarno izvinjavam, ali ja to ništa ne mogu da promenim. Uglavnom, danas sam tu sa novim videom i da, kao što vidite po naslovu, danas ću da poredim poznate ličnosti koje onako podsjećaju ili ti liče na mene. To će da bude vrlo interesantno jer stvarno imam šta da kažem. Idemo na prvu osobu ili ti poznatu ličnost, a to je Marija Žeželj. Yes, zato što krećem prvo s njom, zato što me Cone i tete Mija, ali ne samo oni, bukvalno svi moji drugari, zezaju da liče na nju, ali desilo se i na Gamesconu da mi priđe par njih, ali bukvalno dosta njih su mi prilazili i rekli, Marija može slika. A ja sam ovako bila u šoku, što je najgore, svi su mi se smijeli od moj, onako, mislim, nije zlonamerno, naravno, ali bilo nam je simpatično i smiješno. Danas je poredimo sa mnom. Znači, pa stvarno dosta ličimo, samo što Marija ima dosta tamniju kosu i ima plave oči. Što se tiče lica, onako imamo baš sličan nos, stvarno se može reći, samo što je razlika 30 ili 20 cm razlike između nas, ona je stvarno dosta visoka, ja sam onako mala i krupna, mislim, nisam toliko mršava, a volela bih da budem iskreno, ali da, eto, baš ima onako dosta razlika kad onako pogledate malo bolje. Ali stvarno dosta ličimo. Druga osoba koja, ne mogu da kažem, podsjeća stvarno ličimo jedno na drugu, jeste Eđe iz serije Ćerke, to jest njeno pravo ime jeste Afra. Ne znam tačno kako se prezime, malo je teško prezime. Ali uglavnom ja mnogo volim seriju Ćerke, to mi je omiljena, znači ono na broj 1, znači prvo mesto kod mene. I moram reći da sam odgledala svih 39 epizoda, sada čekam 40. pošto nema ni bez prevoda. Ja bih mogla da gledam bez prevoda zato što stvarno dosta razumem turski, čak i malo govorim. Jer gledala sam preko 20 serija i stvarno obožavam turski jezik i turske serije, obožavam. I stvarno imate moju preporuku za seriju Ćerke. Jedina razlika između mene i nje jeste što ona ima plave oči, ja imam zelene. Kada se malo približite možete vidjeti, pošto odavde liči kao da imam pravo način. I kosa nam je identična, bukvalno smeđu kosu, znači onako nije jako brown kao Marijina, već smeđa, onako imam plave neke pramenove kao i ona. I ne znam, tako u faci. Ajde da pređemo na treću osobu. Treća osoba jeste Ariana Grande. Ne znam zbog čega, ali svi, u stvari znam zbog čega. Zato što, verovatno, zato što ona ima 20 i neku godinu, a dete je, kako da kažem, ima baby face kao ja. Jer tipa, kad mi izađemo u klub ili ti na neku žurku, onako, ti možeš, a koliko ti imaš godina? Uvek to bude, zato što, stvarno, i kada se našminkam i kada se ne našminkam, delam jako mlado, što i jesam, naravno, ali, na primjer, ja bi sebi dala 14 godina, najiskrenije, i onako kad zaveže repić, ona još deluje mlađe, i pogotovo ona prizurica, ne znam da li znate, onako kao onaj repić ovde, ali uglavnom puštena kosa, ne znam kako se to tačno zove, ali uglavnom da, i ona, njena kosa sad, pošto ona menja boje kose, bila je skroz brown, ja mislim da je sad plavuša, koliko ja nju pratim, mada ja nju jako obožavam i obožavam njene pesme, i drago mi je što podsjećam na nju, ali eto, nemamo neku preterano, ne ličimo preterano, ali podsjećamo jedna na drugu. A sada da pređemo na četvrtu i poslednju osobu, koja je Selena Gomez. Ne znam zbog čega, ona meni iskreno više liči na Mariju nego na mene, pošto ona ima brown kosu, nema ni plave pramenove, ona skoro ima brown kosu. I ne znam, jedino nos onako malo podsjeća na mene i ona isto ima, ona ima brown oči, što onako, ne znam, upečatljivo. Obrve, nije da previše nešto ličimo, onako, i verovatno imamo sličnu građu, pošto, ne znam, deluje mi kao neko ko je nizak.
I ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Napišite mi dole u komentarima na koga onako najviše ličim ili ti podsjećam, jer me živo zanima, iako recimo da znam odgovor, ali pišite dole. I da, bacite like, share, subscribe na moj kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Ćao!